Povodom 4 decenije postojanja, sljedećeg petka u Novom Sadu, grupa Kerber će održati pravi akustični spektakl sa preko 50 izvođača na sceni. I pred poslednji slavljenički koncert kojim će u stvari zaokružiti ovu godinu jubileja, Goran Gale Šepa večeras među nama. I hvala na knjizi najprije da ti kažem. Nema na čemu, dobro mi došao. Dobro mi došao. Kerber, Hronike troglavog psa. E, čekaj ovako, da ja ovo pokažem i našim gledocima, tebe da zamolim da mi kažeš kakva je knjiga, o čemu se radi? Pa to je nešto što je najnovije od nas. Svi očekuju malo više nota, ali mi smo se nekako odredili da zaokružimo ovu celu priču sa knjigom koja je malo kasnije zbog korone, zbog svega što nam se događa, ali opet je pre sajma u Beogradu izdata, znači na sajmu je bila promocija knjige i reći o njoj, bolje da je pročitate, pa vi meni da kažete. Ja i hoću, ima tu dosta i tekstova. Romanizirana priča, lako se čita, romanizirana priča o Kerberu, 40 godina naših anegdota, konekcije, prijateljstava, raznih susreta sa mnogobrojnim muzičarima, prijateljima. Svašta se tu skupilo za 40 godina? Pa, ja kažem da je možda ova knjiga i nas iznenadila. Kad ste to sve videli na jednom mjestu sabrano, jel? Pa mi smo je hteli, imamo pisa Miloša Petkovića, imamo izdavača Čarobnu knjigu, Čarobna knjiga, a Čarobna je priča. Kerber je na neki način bajka i mi smo ovo sve spakovali kao bajku. U stvari, Miloš Petković je princ mašte, tako sebe naziva. Znači, on je toliko maštao da je otišao u pećine, potražio je muziku, našao neku svetlost dole, našao nas i on je to treće lice koje nas gleda na način na koji se mi nismo do sada videli. Tako da čitajući o sebi, mi saznajemo i neke stvari o sebi. Jesi onda shvatio da ste bajka? Jesi onda shvatio da ste bajka ili si negde svetan? Ja od početka sanjam. Ja od početka sanjam, lično ja, a i ceo bend. Znači, nas trojica koji smo od početka tu, potpuno nenamerno, kao troglavi pas, Bane klavijaturista, Tomisa gitarista, ja, kroz tih 40, čak već 41 godinu, smo zajedno. Mislim da je velika stvar ne samo svirati, nego biti prijatelj sa dvojicom ljudi. Ja sam bogat čovjek, imam tu trojku ubitačnu, imam ove divne momke u Kerberu koji su već višegodišnji svirači i plejada muzičara. Imate publiku tokom 40 godina, malo li je? Stvarno, malo li je? Nije, daleko da je malo. Kaži mi, 50 izvođača na sceni? Nije 50. To ne znam, to je verovatno menadžer. Menadžer bih hteo da bude 250. Biće dovoljno izvođača, jer tačno nisam prebrojao nekih 25-6 izvođača. Pa menadžer vas baš voli. Pa menadžer su ko menadžer, su to preuveličavaju. To je naš dragi Stefan koji od Miša pravio slonu, ali to je dobro, pozitivna priča po meni. Znači, ja ću reći kako jeste. Sekstet je u pitanju violina i svirača gudača, kvartet pevača, dve, tri pevačice, propratne, perkusija dupla, gitara jedna više. Znači, sve u svemu, ja mislim da je 22 ili 3. Ne u isto vreme, jer koncert je osmišljen da bude gradacija, da kreće polako. Imamo tu slobodu da u Novom Sadu, pošto smo već proverili Novi Sad, je stvarno specifična publika, mada Novi Sad je sada cela Vojvodina i Beograd i sve ostalo. Imate brzi voz. Tako da vas niko ne spričava da za pola sata došli do Novog Sada i proverite istinu, da se lepo provedete i na Spensu da svi zajedno učestvujemo u tome što se zove akustični ili unplugged spektakl Kerbera, koju sličan smo radili već u Srpskom narodnom pozorištu pre 4 ili 5 godina, ne znam tačno. I to je bila fantastična atmosfera, ja još je doživljavam, zato je izbor bio da pred kraj godine dođemo do Novog Sada i tu neku novogodišnju euforiju da iskoristimo i da proverimo ukuse i da budemo baš romantični i onakvi kakvi nas očekuju. Kako sad, pošto si mi pobrojao, dobro, nije 50, ali tih 22-23 ljudi, ali opet to je puno različitih segmenata koji treba da dišu zajedno i da funkcionišu na bini. Kako si to probao? Probate svi zajedno ili probate parcijalno? Proba se i parcijalno i svi zajedno i već taj koncert je zaživo unazad 7, 8 i 10 godina. Tako da je on se sad samo proverava aranžmanima, ali u suštini je već usviran koncert. Trenutno su moji momci na probi dole. Devojke su na probi, jedna devojka nam iz Sombora dolazi na probu, ona svira čelo. Tako da
Zajedničke su probe u pitanju, ali te finalne probe su zajedničke, ovako se radi po partiji. To treba veliki prostor. Da, što se akustičnih koncerata tiče, šta je to za tebe? Koliko su drugačiji koncerti takve vrste? Pa ja se osjećam jako prijatno na akustičnom koncertu. Ja kažem, to su dve različite stvari. Električni je svakako, tu si goropadan, tu si onako otrovan, pun energije nekog drugog naboja. Ovo je nešto što ti izaziva onu tišinu neku, jer ja puno puta kažem da je muzika tišina. I ti tako to spustiš dinamički da te aranžmane toliko kontrolišeš da bi došao tekst do izražaja, da bi došla melodija do izražaja. Ja u 20 godina nisam volao violinu ni da vidim. Ja sam mislio da to harmonika, to mene kao instrument je narodnjački bio, nisam ga razumeo uopšte. Sada ga obožavam, obožavam da čujem tu strunu, obožavam da čujem taj prst, tu konekciju muzičara sa srcem. Tako da primetno je da mi kroz klavijature uvlačimo puno tih stringsova, ali uživo čuti taj instrument je nešto specifično, to je doživljaj. To je za mene dan danas doživljaj, pa da ga vrlo često čujem ili probamo i tako dalje. Meni je doživljaj, to je avantura jedna prelepa. Dodiš sa muzikom sa nebom. Ne, meni je to divno. Evo, tebe posle 40 godina sa istim žarom negde pričaš o tome. Ali kad kažeš, evo, ti si se promenio u tom smislu kako doživljavaš te instrumente i kako doživljavaš akustiku, a kako publika reaguje? Publika očekuje Kerber onako kako ga je slušala, je li na albumima? I kakav je za njih osjećaj kada slušaju Kerber u akustičnoj varijanti? Pa ja verujem da je potpuno drugačije. Desete godine smo proveravali ovu priču, svirana je u Nišu, svirana je u Beogradu, u Sava centru i u Kombak areni, ovoj MTS areni, vrlo skoro. U Novom Sadu, u drugim mestima, u Smederevu, Bezdom Aleksincu, Lazarevcu, već je taj koncert rađen i publika je ostajala na nogama. Publika je malo zatečena bila, očekujući te rifove i tako dalje, međutim, rifovi se izvlače kroz dinamiku instrumenta. Preranžirane su pesme. Kad ljudi pričaju o akustičnom koncertu, oni zamišljaju dođe Gale s gitarom, svira gitaru, ono kao žurka, sistem, popije piće i nešto otpeva i tako, taman posle. Ovo je skroz preranžirano, čak se pesme ne prepoznaju da ja ne krenem da pevam tekst. Onda se tek ulazi u pesmu, onda se to razrađuje. Verujte da mi to radimo od 96. godine. Znači, stvarno postoji jedna tradicija u Kerberu. A svirati još uvek i na klasičan način? Među prvima smo radili unplugged koncert. Znači, za ovih 20-30 godina svaka pesma je doživljavala da menjamo ton po ton, ton po ton, dok smo došli do ovoga gde smo sada. Sad smo došli u situaciju da uživamo. Znači, nismo mi više izvođači koji su zabavljači, nego zajedno sa publikom uživamo. Primetno je da publika to pozdravlja, sasvim drugi je nivo to. Ne znam, muzičari znaju o čemu se radi, a publika koja prati tu novi izraz. Zna i ona jako dobro. Deluje mi da ste vi ovako ozbiljno vezani za Vojvodinu. Vi ste i počeli 83. u Subotici, je li tako? Pobeda u Subotici je nas vezala za taj grad. Tako da, Subotica, Niš, ono braće rođene. Novi Sad uvek prisutan, uvek nam je bilo provokativno svirati u Novom Sadu. Pamtimo izuzetno velike koncerte, nastupe, podršku. Cela Vojvodina, u suštini, ne mogu da kažem da to nije... I su zahtevna publika ti novosađani? Pa, novosađani su zahtevna publika. Ne možeš ti njih da nema vaćarenja. Znači, imam ozbiljan novosadski i vojvođanski blok kod sebe u redakciji, pa ovako moram da te pitam. Nije slučajan izbor. Nije, jel da? Nije slučajan izbor. Imali smo jednu epizodu u Srpskom narodnom pozorištu pre već ne znam koliko godina, malo više, kada smo se slučajno na piću sreli prva postava Kerbera, koja nije svirala 20. godina. Dobro. Bubnjar nam je negde u Ameriku otišao za luto životom, trbuhom za hlebom i tako dalje. I ono, nismo usvirali. Mi smo sa par proba napravili koncert i tamo smo iznenadili sve i odsvirali. Prva postava Kerbera je svirala. Ja sam rekao, sad i nikad više. I to nismo, držimo reč, nismo ponavljali. Bilo je ono potrebe menadžera. Mi idemo to kao turneju. Ne idete kao turneju, ovo je naša avantura. I što? Momci pitaju gde da sviramo. Novi Sad. Niš, mi smo Nišlije. Već viđeni svuda, čuti i tako dalje. Nekako nam je trebao ambijent Novog Sada, negde gde nismo domaći, a jesmo domaći. Gde nas dobro znaju ko smo, ali nismo meštani Novog Sada.
Tako da taj Dunav i ti Novosađeni, ta njihova energija mene od uvek privlači. I jeste, Vojvodina me privlači. To tako stoji. Ja se šalim u zadnje vreme, počinje na N kao Niš. Znači Niš, Novi Sad, Novi Bečej, Novi Pazar, Novi Banovac. Ništa nije slučajno. Kaži mi za kraj one važne detalje. Kako da ljudi kupe karte, ako to još nisu uradili? Kako da kupe karte? Gde da kupe karte? Ja to ne znam. Ne znaš? Ja nisam prodavac, ja sam samo svirač. Znači na internet pa će sve da se nađe, ali tako Spence? To je danas lako. To je sad ono, kucaš tamo koncert Kerbera, Spence, akustični koncert 16. decembra. Ja mislim da se to lako radi ovako, ne mora fizički i peške da se ide za Novi Sad. Jel vi spremate i neku novu muziku? Pa svašta nešto mi spremamo. Pa će biti neki novi album? Nova godina će vrlo skoro biti, u Bijeljine ćemo raditi novu godinu. Ima mnogo planova, ja to ne znam. Kad bi sve krenuo, bojim se da ne ispadne nešto i da lažem. Jer sve se menja preko noći, tako da ima puno planova. Sad ćemo da se okrenemo malo više muzici. Kad pitaju ljudi kao nema novih pesama, ima novih pesama. Zaboravili su ljudi da smo mi iznedili već 5-6 pesama, čak i ovde je nova pesma. Znači na ovom QR kodu. Evo, dodat ću ti ja. Znači on se skenira i čujete novu pesmu Suze kroz noć. Dobro, QR kod na ovoj korici knjigi. Znači ima tu svega, već skoro ceo album, ali tehnički uslovi su producentske kuće više ni one ni mi nemamo interesu za neku veliku saradnju. To ide sve na društvene mreže. Znači, nosaš zvuka tipa DVD, CD i tako dalje, to više ne postoji. E sad, mi smo oni ljudi koji žele malo muziku kao avanturu, taj zapis da bude na nečemu i verovatno ćemo nekih 500 ovih LP-a uraditi plastične kao što se nekad radilo, čisto radi rariteta da ostane onim ljudima koji to žele da imaju, a mi želimo da imamo sami za sebe. Koji bi hteli, na primjer, sve albume Kerbera da imaju na LP? Pa ne može sve albume. Nisu svi bili, jel? Nemoguće to sve tako uraditi. Već ih imamo. Nemamo samo zapis, on je samo rađen na CD-u. Znači, već tad plastika nije bila. Nekih promoterskih je bilo nekih 50, valjda ne znam ja. Hvala ti puno što si došao kod nas. Hvala najlepše na ovom gostovanju. Nek vam prođe sve onako kako ste zamislili. Došli je na koncert, normalno. Hvala, pa dobro što. Kao što reče, blizu je. Hvala puno. Mi idemo kratko na reklame, a onda slede ove teme. Evo, iz Niša u Niš. Kome se sve smeše, nagrade grada Niša. I koje su prednosti terapije u hiperbaričnoj komori? Među nama smo ponovo. Konkurs za Nišku gradsku nagradu 11. januar otvoren je do 15. decembra. Zakonsko pravo da predloži ustanove i pojedince iskoristit će i građanski aktivisti Niške inicijative. Iz te inicijative kažu da su u nominacijama imali vrlo jasne kriterijume, a kao dodatak nagradi dizajnirali su i specijalne medalje i ordenje. Zbog izuzetnog doprinosa u svojim oblastima rada i delovanja od Niške inicijative 15 nominacija za najviše gradsko priznanje nagradu 11. januar. Spisak je gotov, u toku je pisanje obrazloženja. Uradili smo to zato što kriterijum po kom smo se nosili da predložimo sve ove institucije pojedince jeste bio ukupan doprinos u određenom segmentu društva za koje su te ustanove ili pojedinci bili zaduženi, pa smo tako uz jedno kratko obrazloženje, kao svi koji će da podnesu, uz jedno kratko obrazloženje će da, da kažemo, pojasne javnosti zbog čega recimo ta institucija ili taj čovjek treba da dobiju tu nagradu 11. januar, najveće priznanje grada Niša. A na spisku predloga za najveće priznanje grada Niša između ostalih i parking servisa sistemom Oko Sokolovo, policijska uprava, više javno tužilaštvo, direkcije za javni prevoz i izgradnju grada Niša. Ima i zaslužnih pojedinaca. Pao mi na pamet odmah naš predsednik Srbije, Aleksandar Vučić. On je do sada puno brinuo o nama penzionerima, slao nam je, povećavao nam je penzije, slao vitamine, obilazio nas je, delio sendviče. Kako ozbiljno shvata sve što predsednik Aleksandar Vučić izgovori, niški umetnik priprema instalaciju, koja je inspirisana predsednikovim rečima Dokom popi Jariće krsti. Ja sam onda napravio ove Jariće, tako da je jedan od tih dokonih popova je krstio ovog, zato on ima ovaj krst. Još nije stigo da krsti ostale, verovatno će to prepustiti našem predsjedniku,
A ova ima masku koju je držao na nozdrvama, međutim, ovo jare je tu masku stavilo na oči i ja onako pitam ga, mislim, ja znam taj njemu jezik, kažem, zašto? Kaže, ne mogu da ga gledam. Ja kažem, kako ne možeš da ga gledaš? Pa evo, ja ga gledam. Kad god se pogledam u ogledalo, ja sam stavio njegovu sliku, jer nemam onaj frižder veliki, znate, i onda nemam gde, nego eto, tu mi je on kao inspiracija. I ovako kad stanem pored njega, osjećam se nekako moćno i baš sam lep. Pravo da predloge za najviše gradsko priznanje podnesu iskoristit će u predviđenom zakonskom roku, do 15. decembra. Šta su očekivanja? Ja očekujem da Skupština grada u skladu sa našim predlozima i sa svim što je rečeno do sada i odlučeno u samoj Skupštini grada, koja će isto biti jedan od predloženih dobitnika ove nagrade, da odluče kako treba, po savesti, kako bi rekao. Po svojoj savesti i uz umetničku umeće Slavko Blagojević dizajnirao je medalje i ordenje koje će se uz predloge takođe naći u Skupštini grada, da laureati dobiju još po nešto, za uspomenu i dugo sećanje. Olivera Sašek Radulović, Televizija Nova. Zna se da čovek može bez hrane da preživi do 40 dana, bez vode do 4, bez kiseonika samo 3 do 4 minuta. Održanje zdravih vrednosti kiseonika u krvi između 75 do 100 mm su izuzetno važni. Međutim, šta raditi u slučaju kada organizam to ne može sam, a kada lekovi ne pomažu? Bol u grudima, anemija, visok krvni pritisak ili ubrzan rad srca simptomi su koji najčešće ukazuju na nizak nivo kiseonika u krvi. Zato lekari u slučaju kada lekovi ne pomažu, rešenje pronalaze u oksigenoj terapiji, u udisanju 100% kiseonika u hiperbaričnoj komori. Znamo da bez kiseonika ćelija brže stari i izumire. Dobija kiseonik hemijskim putem, tako što se iz atmosferskog vazduha veže hemijskim putem za hemoglobin, crveno krvno zrnce, eritrocit i putem krvotoka dovodi do svake ćelije u organizmu. 100% kiseonik tako putem plazmi krvotoka dospeva do svake ćelije i obnavlja je, a dejstva terapije su višestruka. To je antibaktericidno dejstvo, antijedematozno dejstvo, znači koristi se i kod brže za rešivanje rana, naravno što je isto kod dijabetičara i tekako našo primjenu kod dijabetičnog stopala i tako dalje. Pored Vojno-medicinske akademije i kliničkog centra u Zemunu, jednopersonske hiperbarične komore postoje još samo u Gamzigradskoj banji. Nažalost, u istočnoj Srbiji ovo su dve hiperbarične komore u Gamzigradskoj banji, tako da smo i za Zaječarski i za Borski okrug mali, a mi imamo osiguranike, korisnike koji nam dolaze čak i za teritorije Kosova i apsolutno cele Srbije. Ja boravim već 15 do 20 puta ovdje sam u hiperbaričnoj i jednom rečju meni ova hiperbarična i produžava život. Efekte ima, pomaže, unutra je osjećaj prijatan, tako da one predrasute o tome da ste u kapsuli i da ćete se ugušiti, tako dalje, ne drže vodu. Boravak u hiperbaričnoj komori je potpuno bezbolan, a preporučljiv je i sportistima. Oprez se jedino savjetuje plućnim bolesnicima. Obavezan je rengen pluća da bismo izbegli svaku komplikaciju sa plućima, pošto je ovo terapija pod pritiskom. Obavezna je pregled interniste kao i za svaku anesteziju. Statistika pokazuje da je hiperbarična komora učinkovita u lečenju steriliteta kao i neuroloških oboljenja, jer 386 litara kiseonika koliko organizam dnevno troši, često fizičkom aktivnošću ne uspevamo da nadoknadimo. Katarina Golubović, Televizija Nova. Toliko od nas za danas. Družimo se mi naravno i sutra, tačno od 17:30. Vi ostanite uz Novu.